Hej, dolazi... A ne, ono su Pavle i George. Ovo je sigurno neka dobra stvar, jer Karolina ne greže. Da. Bezgrešna Karolina. To je sve ti. Pa, ali, ti spremaš da se zajebavaš? Moram da sačekam da se osuši ovo da bi se zabavio. Šta da se? Sve mokre. Drvo da se osuši. Ovo znači za sljedeći rođendan. Pa ne, rođen, nije toliko. U ovoliko sati. Zanim malo danem dušu. Od čega? Pa ceo dan sam u akciji zbog tog rođendana, razumiješ? Snimaš se, samo da znaš, pazi šta pričaš. Ovo je neče kafa. Ivonina. Who's Ivon? Who's Ivon?